Grad Pirot prvi u Srbiji raspisao javni konkurs za privredne subjekte u okviru realizacije javnog poziva za dodelu sredstava za finansiranje programa energetske sanacije. Ono što mogu da kažem kao neku ekskluzivnu vest jeste da je Pirot prvi u Srbiji raspisao taj konkurs za privredne subjekte u okviru javnog poziva ministarstva koji podrazumeva sufinansiranje mera energetske efikasnosti u porodičnim kućama i stanovima. Konkurs smo raspisali u petak, traje za privredne subjekte, znači traje 15 dana, zaključno sa 23. majem. Nakon toga će komisija koja je obrazovala gradsko veće rangirati pristigle prijave privrednih subjekata, formirati znači, te liste koje će biti sastavni deo konkursne dokumentacije koja će nakon toga uslediti. To je najvažnije za naše građane. Ovo je konkurs za privredne subjekte, a ne za građane. Nakon njega znači, dolazi taj konkurs za građanstvo na kome će oni da apliciraju, a sastavni deo tog konkursa bit će i te liste sa privrednim subjektima koje tek treba sada da izaberemo. Posle ovoga sledi konkurs namenjen građanima, kaže Ivković. Razlog zbog kog smo žurili da raspišemo konkurs je da bi dali više vremena učesnicima za završetak radova, dodaje Ivković. Postoji znači velika zainteresovanost privrednih subjekata u zavisnosti od oblasti, tradicionalno. Prošle godine najveće je bila interesovanje za ugradnju stolarije i za ugradnju kotlova i ove dve oblasti se isto i ove godine sufinansiraju, također postoji veliko interesovanje privrednih subjekata, postoji interesovanje i za one mere koje se sada prvi put uvode, to su mere poput ugradnje toplotnih pumpi, izolacije tavanica, zidova, tako da mislimo da će biti odziv privrednih subjekata zadovoljavajući, to je da će naši građani imati prilike da biraju između više njih kada formiraju svoju ponudu prema nama. Za sprovođenje ovog konkursa izdvaja se oko 60 miliona dinara, od kojih 30 miliona obezbeđuje nadležno ministarstvo, kaže Ivković.